Poštovani gledalci, evo nas ponovo u studiju. Meni se pridružuje gospodin Aleksandar Korolija, član predsjedništva Levice Srbije. Ako želite da se priključite nama, da nam postavite možda neko pitanje, da ćemo u gostu, možete to učiniti na broj telefona 011-265-1187. Uskoro ćete taj broj vidjeti na vašim malim ekranima. Gospodine Korolija, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i našim gledalci. Kako ste? Pa dobro, ne želim se previše. Borbeno, koji svaki dan. Da, ono što zanima sve u ovom trenutku jeste da li će se, šta se zapravo dešava sa tim opozicionim savezom i to je tema o kojoj razgovaram u ovoj emisiji danima unazad, pa evo da čujemo i od vas. Pa da, to je svakako tema koja najviše zanima građane, s obzirom da od toga zavisi budućnost i kakve alternative u Srbiji, dakle političke promjene vladajuće koalicije. Nažalost, videli smo da Saša Janković neće ući u Savez za Srbiju i mislim da je to i greška i da bi svima bilo mnogo lakše da je Janković u Savezu, ali sa druge strane imam, eto da kažem, neku možda i ekskluzivnu vest da će Vuk Jeremić i Narodna stranka biti deo istog odborničkog kluba sa Draganom Đilasom i nam iz Levice Srbije, Borkom Stefanovićem. Tako da je to jedan korak, čini mi se, ka gradnji Saveza sa Narodnom strankom i još 20 organizacija širom Srbije, dakle to su i sindikati i neke manje lokalne, da kažemo, ta udruženja. Dobro, Pokret za preokret. Da, Pokret za preokret Janko Veselinović, Sloga Željko Veselinović i tu će biti i razni, da kažemo, ogranci nekih drugih sindikata iz Nezavisnosti, recimo to nam je PKB, sindikat veoma bitan, s obzirom da znamo kako je taj PKB isto opljačkan i kako se i dalje opljačka i ne dozvoljava mu se da funkcioniše. Tako da za sad imamo barem neke dobre vesti da će doći do ukrupnjavanja opozicije. Mislim da je to jedina tema koja zapravo i zanima danas građane u Srbiji. Svima je jasno da je opozicija pojedinačno mala. Dakle, kogod da se bavi politikom u Srbiji trenutno nema ni dovoljno finansijskih resursa, nema ni dovoljno ljudstva, nema ni dovoljno infrastrukture. To je ono sve što mi svi znamo i što građani znaju i zbog toga očekuju da dođe do ukrupnjavanja, da se svi ti resursi stave na jednu gomilu, da kažemo jednu pesnicu i da onda bude to jače. Jer ovako pojedinačno, znate, to prst ko prst lakše se slomi, a kada smo u pesnici, mnogo je teže slomiti. Tako da mislim da se krećemo u tom smeru i da je to dobra stvar. Da li kada uporedimo koaliciju koja je bila napravljena pred beogradske izbore i ovaj savez sada, da li je tu zaista došlo do ukrupnjavanja opozicije ili... Da, mi radimo da dođe do ukrupnjavanja opozicije, da se i ostale stranke, znači neće imati Sašu Jankovića, dakle ponavljam još jednom, to je velika šteta što neće biti on deo koalicije. Ali on je najavio saradnju, sad on je napravio onako dosta tačan izraz je zapravo upotrebio da će on sarađivati, da on dakle neće biti konkretno u Savezu, ali da po pitanju nekih stvari da će i tekako da ukoliko pronađu interes da sarađuje sa. Slažem se, saradnja je neophodna. Ne možemo sada mi da okrenemo glavu i da kažemo Saša Janković neće sa nama, onda nećemo mi ni sa njima. Dakle, to bi bila neka sueta, svima nam je te suete preko glave. Znamo da ta sueta jedino snažuje Aleksandra Vučića, a sve nas slabi pojedinačno i kolektiv. Šta je sa ostalim strankama? Pa sa ostalim strankama se još nije razgovaralo. Čeka se Demokratska stranka da se završe njihovi unutrašnji izbori, da vidimo ko će biti predsjednik. S obzirom da postoje različite struje, pominje se da su neke struje koje trče trku za Aleksandra Vučića. Ako te struje pobede, znate, nedopustivo je da budu sa nama. Nedopustivo je da bilo ko sarađuje sa Aleksandrom Vučićem bude u Savezu. To je ono što je jedan od principa funkcionisanje našeg saveza. Ako ste za Aleksandra Vučića, bilo kakav oblik saradnje, nećete biti prosto u Savezu za Srbiju. Ukoliko pobedi, dakle, neka struja koja je za saradnju sa nama, a oštro protiv Aleksandra Vučića, naravno da će biti razgovora i sa Demokratskom strankom, sa Demokratskom strankom Srbije, pa možda je to i sa Dverima, mada do sada nije postojao nikakav razgovor sa Dverima. Iako se u medijima pisalo o tome da će Boško Obradović tekako... Pisalo se, ali... To vam ja mogu sa sigurnošću tvrditi, ne postoji nikakav trenutno odnos sa Boškom Obradovićem i nije razgovarao ni Dragan Đilas, ni Borko Stefanović, ni Vuk Jeremić, barem ne kao predstavnici Saveza, da se tu u Savezu zna. Možda su oni lično sedili na nekoj kafi, ovako, uz jutarnju kafu, što bi se reklo, ali politički dogovor ne postoji trenutno
sa Dverima. Je li teško pomiriti te neke razlike koje postoje? Dakle, sve su to stranke koje imaju neki svoj program i neki svoj put i kada se te tačke ukrste, postoji jedna zajednička tačka, ali postoji dosta razilaženja, da tako kažem. Tačno. Pa odmah ćemo odgovoriti. Meni bi najdraže bilo da mi pobedimo Aleksandra Vučića i da sedimo u Skupštini i da raspravljamo o našim ideološkim razlikama, programskim razlikama i da se borimo za, da kažemo, naše različite politike. Dakle, to je tačka ukrštanja, Aleksandar Vučić. Tako je, ali ne Aleksandar Vučić kao persona, nego prosto Aleksandar Vučić kao sve ono što on predstavlja ovoj zemlji. A to je, po mom mišljenju, apsolutno sve loše. I apsolutno sve što se mora promeniti, a ne može se promeniti ako se on ne ukloni. Dakle, prosto to je tačka... Sa političke scene. Sa političke scene. Nećemo ići dalje, mislim da bi to sad bilo isuviše radikalno da govorimo o daljim merama šta će biti s Aleksandrom Vučićem. Ali to je prosto tačka koju moramo da pređemo svi zajedno. Dakle, sve razlike moramo da stavimo po strani u ovom trenutku. Dakle, nije to ostavljanje razlika za uvek. Mi znamo da naši pogledi i po pitanju Kosova i po pitanju NATO-a i po pitanju subvencija stranim investitorima, po pitanju zakona o radu su različite. Ali trenutno mi ta pitanja ne možemo da odlučujemo. Jer kao u opoziciji se ne pitamo apsolutno ni zašto. To građani znaju, ja ne treba sada da se ovde, što se kaže, foliram, da mi odlučujemo nešto. Opozicija ne odlučuje ni o čemu, sem eto u Šapcu da je na vlasti. U svim ostalim gradovima i na republičkom nivou opozicija nema nikakav uticaj. Dakle, ovde ne postoji demokratsko društvo da opozicija da pametan predlog, a da vlast kaže, aha, evo, ovo su rekli lepo, ovo će biti bolje ako se sporedite. Ne, oni su to rekli, samo bitno su oni to rekli, to se neće nikada sprovesti. I prema tome, naše razlike su nevažne. Naše razlike nas oslabljuju trenutno. A spajanje, ta tačka spajanja je jedina okosnica da te razlike naše ikada budu važne, jer sad nisu važne. To što ćemo mi doći, ne znam, na različite proteste, svako dovesti po 1000 ljudi napraviti različiti protest sa različitim transparentima, parolama, politikama, nema nikakav uticaj, će sutra građani od toga neće imati ništa. Kada već govorite o protestima, dok sam dolazila na posao, vidjela sam da je organizovan jedan prilično siromašan skup, ali i transparente sam također vidjela koji govore prilično loši su natpisi o Draganu Đilasu. Pa dobro, to su, mislim, te ove neke klasične metode naprednjaka, da prosto dovedu te ljude koji onako za njih rade, ucijenjeni su poslovima na kojima rade, da moraju da rade apsolutno sve što im naredi, ne čak ni Aleksandar Vučića, nisu oni dovoljno ni veliki da bi im Aleksandar Vučić, nego je to neki sada niži, neki peti ešalon Srpske napredne stranke, dođe i kaže, ajde, izađite vi na ulicu i da malo protestujete protiv Dragana Đilasa. Oni pojma nemaju, vjerojatno, šta priča o Draganu Đilasu. Možda i imaju, pa im bude malo i griža savest posle šta su pričali. Ili će možda biti žao za par godina kada dođemo mi na vlast, šta su govorili o nama. Tako da mislim da su ti protesti samo režimski, ovako jedne performansi, jedna gluma i da nema tu ničega ozbiljnog. To nije protest kao protest u Nišu koji se bavi nekim realnim, bitnim stvarima. Ovo je protest koji Srpska napredna stranka u svoje političke svrhe koristi. Znate, kako sada mi da opljujemo po Draganu Đilasu? Mislim, to rade stalno preko Pinka, preko Informera. Eto, sad su počeli ljude da maltretiraju, da izlaze na ulice sa nekim tim glupovim transparentima. Dobro, i u Nišu smo imali situaciju da su sva preduzeća bila prazna zato što su morali da idu i da kliču. Da, vidio sam. Tako je, vidio sam. Nažalost, ne samo u Nišu, nego verovatno i u okolini Niša, odakle su dovozili autobusima ne ni čak svoje ni članove, nego ljude koji su ucenjeni poslovima, da moraju prosto da dođu na taj protest, ne bi li ostali sutradan na tom poslu. Znači, to ta neka crkavica koja je njima nužna, ne mogu da prežive bez nje, i onda moraju da idu da rade taj prljavi posao za Vučića. Jer očigledno Vučić, koliko god imao podršku na izborima, on nema iskrenu podršku narodu da njega podrže na tim protestima ljudi, da stanu iza njega i da kažu, e, ovo je tako. Znači, toga nema. Ljudi glasaju iz straha za Aleksandra Vučića i to je ono što moramo da promenimo. Sam strah je najveći problem danas u Srbiji po pitanju glasanja i političkog opredeljenja. Da imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje. U programu ste, izvolite. Ovdje je Popović iz Beograda. Dobro. Ja molim prvo gospodina da kaže gde se oni nalaze, Đilas i ostali, da bi došao da ponudim moj program. Mislite, gde je predstavništvo Levice Srbije u Beogradu? To hoćete pitati? Da. Dobro, evo, dobit ćete odgovor. Imate li možda još neko pitanje? Kad će da naprave
program i da batale Vučića, jer je Vučić je obezbedio preko 51%. Uzeo je 7-8 partije, samo daje pare javnim preduzećima, vojsci i policiji, a mi smo svi ostali. Evo, supruga mi ima najnižu penziju. Ja imam 35.000, četvrtu godinu po kom članu Ustava odbija preko 60.000 godišnje. Da, i normalno je onda da Vučić nemeće svoje ljude koji su kod njega učlanjeni po 20 godine u radikalnu stranku i ovu, njih nemeće nigde. Ostavio je kada će da plaćaju takozvana izbegla i raseljena lica, kada će da plaćaju neki porez kad imate oko 2 miliona divljih objekata. Samo šalju poreske prijave onima koji su legalni. Opšti je haos na zdravstvu. Zdravstvo spropada, nema lekara. Prosveta spropada, politički direktori su u osnovnim školama. Dobro, hvala što ste se javili. Hajmo za početak, gde je predstavništvo Levice Srbije u Beogradu? Da, predstavništvo, dakle, tu možete doći Kosovska 8 u Beogradu. Dakle, to vam je ulica kod Razijskog tunela. Dakle, tu može čovjek da dođe i da porazgovara sa nama. Mislim, vidim da ga zanima program, to je drugo pitanje, ako sam dobro zapamtio. Program? Da. Po nekim analizama koje su rađene nakon izbora, oko 700 ili 800 hiljada Beograđana uopšte nije čulo šta naša lista od programskih stvari ima da predloži. Dakle, ta blokada medija nije bila probijena nikako. Vi, kao što znate, mi možemo doći ovde na N1 nekoliko još medijskih kuća, ali na ostalim su nama vrata zatvorena, jer oni se prosto plaše da bilo ko iz naše liste dođe i predstavi taj program, svoju politiku, svoje vrednosti i tako dalje građanima. Tako da program, koliko god bio dobar, ne može da dođe do naroda. Trenutno, nažalost, takva je situacija da program nije okosnica borbe. Ljudi se ne ujedinjuju oko programa, nego se najviše ujedinjuju protiv Vučića. Dakle, to je ono što njih najviše iritira. Ne mogu više prosto da izdrže sve te i laži, taj njegovi bezobrazluk i bahatost i konstantno vređanje ovog naroda, objašnjavanja kako je on kriv za sve i kako mu, ne znam, neće ništa oprostiti. Evo, poslednje što smo čuli, to je meni bilo zastrašujuće, da je on rekao da je car Lazar izgubio, dakle, to čak car ni knez, nego car Lazar izgubio Kosovo, a kako je to sad on mogao? Dakle, ne znam, toliko hiljada ljudi je ostavilo te živote dole na Kosovu, boreći se za tu zemlju i za svoj narod, i da on dođe sad tako i kaže, eto, pa to je kao pre još 800 godina, izgubljeno, šta vi sad meni to govorite? Prosto taj neki odnos kao da smo mi svi neki ovako mravi koji puze ispod njega i nešto dobacuju, a on je taj neki veliki slon koji gazi po tim mravim, baš ga briga šta oni čuju zbog toga. I pritom glumi žrtvu. Da, on je stalno je on njemu, što se kaže, glava visi o koncu, konstantno. Udružuju se i tajkuni, udružuju se njegovi prijatelji, inače, ali onda budu i onda i neprijatelji iz inostranstva. Po potrebi, jel? Pa da, po potrebi. Videli smo Aleksincu za godišnicu NATO bombardovanja, kada je imao jedan onako radikalan, patriotski, nacionalistički govor, i posle toga apsolutno ništa, ponovo neke pomirljive note. Mi ćemo morati da sarađujemo sa inostranstvom, mi ćemo morati da pravimo kompromis oko Kosova, mi moramo da idemo u Sofiju, iako će biti tamo predstavnici Republike Kosovo. Mi to moramo, iako Španci neće, mi to moramo, jer tu su naši interesi, mi ne smemo nikako da se sukobimo. Tako da to ta neka pomirljiva, čak da kažemo i poltronska, ako nije previše vulgorna politika, dakle, šta god da oni traže, mi ćemo to da uradimo, a ako ne, možda još više da bismo se dodvorili. Dakle, to nije nikakav odnos jednakosti, nego odnos da smo mi mali i nikakvi, oni su veliki i moćni, mi moramo da slušamo njih i da radimo šta oni kažu. Mislim da je to politika koja Srbiju neće odvesti u dobrom smeru. Da će to prosto, kad se tako čovjek postavi, onda mogu da mu dođu, da mu tražu sve i da mu uzmu sve, jer je on već dao sve. Već je predat. Car Lazar izgubio Kosovo, pa što ne bismo mi sad to dali Kosovo? To je sramota da se neko tako
ponaša prema toj zemlji da su hiljade ljudi, pa stotine hiljada ljudi je u Dori izgubilo živote od balkanskih ratova do ratova 99. i do pogroma 2004. i da on sad dođe da kaže tako, pa to je izgubljeno pre 700-800 godina. To državnik jedan ne sme da kaže, prosto ne sme sebi da dozvoli. Ali očigledno on sme, dok ga ne budemo skloniti. Dobro, lepo ste rekli državnik jedan, to sebi ne sme da dozvoli. Pa da, mislim, on čak više nije državnik u tom smislu, ali on uništava ovu državu. Državnik mora da gradi državu, a ne da je prodaje strancima, da poklanja zemlju, da poklanja preduzeća. To je razdržljavanje, da kažem, više nego neko državništvo. Da ne bude da izbegavamo priču o programu. Program postoji, je li tako? Tako je. Program naravno da postoji. Program uvijek mora da postoji. Bez programa ne znamo šta ćemo da uradimo kad dođemo na vlast. Dakle, program... Možda su neki stekli takav utisak da se zaista opozicija ujedinila isključivo kako bi smenili Aleksandra Vučića. Bez ikakvog programa. Eto, to je, ako se ne varam, stiče se utisak i provejava kroz... Da, to, stiče se takav utisak i veoma bi opasno bilo kada bi se tako nešto desilo, jer to onda znači da nemamo nikakav kompas. Da kada ode Aleksandar Vučić, to kada ga zamenimo, da nećemo znati šta ćemo dalje da radimo s ovom zemljom. Ćemo možda nastaviti istu politiku. Mi znamo, dakle, svako može da dođe, eto, kao što sam već i rekao, Kosovsku osa, može da popriča o programu Levice Srbije, može i na našem sajtu, dakle, levicasrbije.rs, da odi da pročita naš program. Naš program je vrlo opširan, ali to je 20-30 strana. Dakle, može da se pročita za nekih sat vremena, a rekao bih može i da se nauči nešto iz tog programa. Dakle, nije program samo nešto deklarativno po tačkama, nego može da se stekne neki dublji uvid šta je to što mi želimo. Dakle, pre svega želimo društvo koje će gledati svakog radnog čoveka. Neće nijednog radnog čoveka reći ti možeš da ideš da živiš na ulici, jer prosto tako tržište diktira. Dakle, mi nismo za tržište da određuje apsolutno sve što se tiče života naših građana. Nama je bitno da svaki građanin ima svoju vrednost. Dakle, niko da ne bude izostavljen, da bude otpadnik ovog društva, da bude beskućenik, da ne može da se leči. Dakle, besplatno zdravstvo. Besplatno zdravstvo, ali ne samo besplatno zdravstvo, nego funkcionalno zdravstvo. Ne znači nam besplatno zdravstvo ako to zdravstvo ne funkcioniše kao što sada ne funkcioniše, mada ni sada nije besplatno kao što znamo koliko se dece leči SMS-om, što je sramota za sve nas, a pogotovo za državu i državnike Aleksandra Vučića. To je njegova najveća sramota i najveća njegova odgovornost, što njega ni to ne zanima. Njega apsolutno nije briga što se danas neko dete, evo ovog trenutka dok mi sad pričamo, neko dete šalje se SMS za njega da se on leči, jer država kao nema para. Znate, nemamo para da lečimo decu, ali imamo para Leoni u Nišu da otvaramo sa 3,5 miliona evra. Toliko su subvencije za Leoni. 3,5 miliona evra. Koliko dece može da se izleči za 3,5 miliona evra? Znate, a mi sad tu pravimo kablove za taj Leon i to se dalje izvozi, taj profit ni ne ide nama, nego ide Kinezima, Koreancima, pa onda posle Nemcima i tako dalje. Znate, onda to mora programski da se reši isto. I zato program jeste bitan, program imamo i pozivam sve da pročitaju program, da razmisle o programu i da se učlane u Levicu Srbije, naravno. Da, priča o penzijama ne jenjava. Evo, kako se javi neko u ovoj emisiju koji je penzioner, uglavnom svi pričaju isto, ali ne možemo opet da sporimo to da je najveći broj penzionera upravo glasao za onog koji im je oteo penzije. Ima li objašnjenja za to? To pitam svakog ko dođe u ovu emisiju. Uvijek, za sve novom svetu postoji objašnjenje. Samo je pitanje da li možemo doći do tog objašnjenja, ali sve je vrlo racionalno, nema nikakve ove mistike iza kulis. Da, mnogi kažu da ovi stariji sugrađani koji blokada je u medijima i tako dalje, oni gledaju isključivo javni servis televizije sa nacionalnom frekvencijom i ne mogu da veruju da neko ko ima tako važnu ulogu, u ovom slučaju predsjednik države, iznosi neistine. To je jedno od objašnjenja. To je jedno objašnjenje, ali ima i ovo drugo, ima više objašnjenja, ali ajde da krenemo od ovog druga. To drugo objašnjenje je da je naša vladajuća napredna stranka iskoristila tu jednu dobrotu i naivnost penzionera. Dakle, oni su ubedili penzionere da ako oni sada izgube, ne znam, 1000, 2000, 3000 tih penzija, da to ide zapravo za budućnost, za našu decu, da će dugovi da se vrate tako što će penzije da se smanje, da će onda njihovi unuci, njihovi sinovi i ćerke moći da žive u budućnosti bez dugova. I oni su to poverovali. Ako se mi sad odreknemo, zašto da ne? Onda je to pametno da uradimo. To je ulog za budućnost, neka vrsta investicije. Ali realnost je sasvim suprotna. Kao što mi znamo, apsolutno ni u jednoj zemlji, to počeoši od Grčke koja imala najveći problem, smanjenje plata i penzija nije dovelo do opadanja duga, nego sasvim suprotno. Došlo je do rasta duga i u Srbiji će isto to da se sledi dalje. Znači, taj dug se neće smanjivati tako što se penzije plate smanjuju. Sad zamislite vi to, to je što ono nekako
jedna vrsta perverzije. Znači, treba da najsiromašniji slojevi ovog društva da plaćaju taj javni dug, dok mi u isto vreme ove strane investitore subvencionišu. Znate, njima idu te pare, onda oni ne plaćaju plate, nego država plaća plate u tim preduzećima, a dug vraćaju, eto, baš ti radnici ili najsiromašniji penzioneri. Doduše, taj, ajde da kažu, tu najjeftiniju, najsiromašniju kvotu su oslobodili od plaćanja, ali eto, već od 30.000 su oduzimali penzije. Dakle, i sada ti penzioneri koji imaju 30.000 dinara, koji troše svoje pare na lekove, na hranu, za, ne znam, ono, džeparac svojim unučićima, oni treba od toga da odvoje da bi ova država kao vratila dug. A to im je predstavljeno kao da su oni zapravo heroji ovoga vremena da, i da je... Da, oni su se odrekli, oni su se žrtvovali za bolju budućnost. A nažalost to niste, oni su se žrtvovali... Dobro, to lepo zvuči, da. Pa da, lepo zvuči i lako se poveruju to kada nemate gde da čujete drugu stranu te priče. A druga strana je da to ne vodi nikakvom izbavljenju iz dugova, nego daljem dužničkom ropstvu. I mi ćemo sve niže i niže da padamo dok god se držimo takve politike gde nema proizvodnje, nego mi od te potrošnje sada odvajamo za javni dug. Pa to je totalno besmisla. Da, htjela bih da prokomentarišemo i ostavku ministra Vujovića, obzirom na to da su mnogi lideri opozicije njegov rad okarakterisali kao dobar i njega lično okarakterisali kao neko ko dobro radi svoj posao i ko ne već ne pripada ovoj vladi. Nikako da mu tu bi... nije bilo mesto. Da, nikako se ne bi složio ne s izjavama tih lidera opozicije. Mislim da je ministar Vujović je jedan pravi predstavnik ove vlasti. Zašto? Baš iz tog razloga što je on sproveo taj koncept smanjenja plate i penzije kako bi se vratio dug. To je njegova zamisao, ali čak ne ni njegova zamisao, nego zamisao MMF-a i Svetske banke. To oni prosto diktiraju. A i kao što će se vratno desiti, oni sad podne ostavku i zaposlit će se u Svetskoj banci. Ili će se zaposliti MMF-u. Dakle, on je ovdje sad izgubio posao kao što gube obični građani posao. On je podne tu ostavku da bi otišao za neku platu 10.000 evra da radi u toj Svetskoj banci. Dakle, nije on bio nikakav dobar predstavnik. Imamo razne njegove izjave. Ne znam, u nekom trenutku je rekao, znate, ako nemate para da platite struju, prestanite da pušite. A mislim, to je prosto prejedno. A šta će oni koji ne puše? Pa ne znam, oni neka prestanu da jedu slatkiše. Naprimer. Nešto uvijek možete negde da uštedite. Da, odricanje. Pa negde se možete odreći. A što se one odrekli? One se odrekli ministarske fotelje da bi otišao u fotelju Svetske banke. A novi ministar financija će verovatno biti Siniša Mali. Pa to sam teo da kažem, jedina loša stvar u ostavci ministra Vujovića je ta što će ga zameniti još gori. Nažalost, izgleda da je ta tendencija u našoj vlasti da stalno dolaze sve gori i gori ministri. Kako jedan ode, ovaj narednik koji ga zameni je još gori. Tako da Siniša Mali, čovjek koji je prepun korupcija, prepun afera, mislim, da li to potrebno nabrajati njegove stanove u Bugarskoj, pa probleme koje imao sa ženom, da li je tuko, pa je Vučić rekao neka on tuče u četiri svoja zida, samo da se to, mislim, to su zastrašujuće stvari. Pa znamo za Sava Malu šta se desilo. Pa gomila ovih rekonstrukcija u Beogradu, puteva, kakav je kolaps napravio saobraćaj. Znate, on sad napravio tu 1000 nekih katastrofalnih grešaka i ispada kao da je to sve bilo fenomenalno. Kao da sad on zbog toga treba da napredi da postane ministar za financije. Dobro, on kaže da su mu funkcije nevažne, da on radi isključivo za Srbiju. Pa ja mislim da su, ja mislim da mu čak i verujem da njemu nije bitna funkcija, njemu bitno da bude na vlasti. Sad, koja funkcija njega ne zanima da će biti gradonačelnik, samo je bitno da bude u vlasti, da napreduje na toj nekoj lestvici moći, vlasti, bogatstva, statusa tog bahaćenja, da bude on, ne znam, čovjek koji ima ličnog vozača, nekog BMW-a sa zatamljenim staklima i sva ta neka, da kažemo, pogrešne te vrednosti, to je njemu ono što je najbitnije. Da, kod njega smo imali najdrastičniji skok, čini mi se, od onoga ko je bio kada je počeo da se bavi politikom, kakav je bio njegov kapital, čime je raspolagao, šta je vozio i koliko je novca imao i sada. Pa sada vidimo da skoro svako ko je u vrhu Srpske napredne stranke raspolaže sa minimum 500 kvadrata u nekretninama. To su novinari Krika lepo napravili sve te analize i izneli su pred građane da prosto ti ljudi kada dođu na vlast dolazi do jednog epohalno velikog bogaćenja. Znači kako? On kao gradonačelnik nije mogao svojom gradonačelničkom platom da, ne znam, kupi 100 stanova u Bugarskoj. To bi bilo smešno kad bi to zaista moglo tako da funkcioniš. Dakle, tu se iza kulisa dešavaju katastrofalne stvari. To stvari koje bi se vjerojatno svaki normalan čovjek užasavao kad bi čuo. Ne znam, evo, posljednja informacija do koje smo došli je da je
jedan kvadratni metar Rooseveltove košta 10 miliona evra. Dakle, ta Rooseveltova, videli smo, veoma je brzo popucala to, pa su morali ponovo da poprave. Znači, mi smo platili ogromnu svotu novca da bi to propalo veoma brzo. A sada za Karađorđevu ulicu oni planiraju 15 miliona evra po kvadratnom metru. Znači, to je sada već postalo trkanje. Znate, kao sada dobili smo veliku podršku, sad ćemo nadižemo mi našu krađu. Jer očigledno, evo, kupili smo još 4 godine vlasti, sad ćemo maksimalno da iskoristimo. Više neće biti 10 miliona, nego 15. Pa ako pobede na sledećem izboru, možda će biti 20 miliona. Zato ne smemo da im dozvolimo to da više rade. Znači, radili smo jednu fontanu, treba nam još 58 ili 54, hajde sad da... Ne znam šta su tačno najavili. Pa to je sad već postalo... Kao da se ovaj u trkvi koji će ispasti veći ludak u svim tim njihovim koračima. Ma zašto nije ruganje? Evo, i sada, nakon, pričali smo o toj fontani toliko, pred beogradske izbore. Govorili da je tu novac uzaludno potrošen, da je nekvalitetno urađeno. Obistinilo se sve. Postoje, svako ko želi, u stvari može da ode i da vidi kako je to urađeno i na koji način. I na sve to neko nam kaže, e pa napravit ćemo još 54 fontane. Da, pa može im se. To je to. Dobili smo na izborima, glasali se na nas i sada možemo sve. Ne može niko da nas zuste. I to je problem. Zato mi moramo ove razlike naše da stavimo po strani da bi to ikada moglo da prestane. Ne znam, doći ćemo u situaciju za 10 godina da ovaj grad bude grad fontana. Ako će još da napravi 50, onda će napravi još 100 posle, pa će svaka ulica imati neku svoju fontanu. Pa ne znam, možda će početi da je imenuju, pa će biti, ne znam, fontana Siniše Malog, fontana Gorana Vesića. Ne znam, to tako meni deluje. Da oni mogu sve da radi, da će da urade sve, jer vide da ne postoji otpor u ovoj zemlji da se bilo šta promeni. Nema ni hrabrosti, nema hrabrosti da neko dođe i da kaže, ljudi, dosta bre, ne može više ovako. Čider, dobro, pokrali ste šta ste pokrali, ima da odgovarate sad zbog toga. To je ono što mora da se desi. Dok se to ne desi, mi možemo da sedimo ovako i da tugujemo, a zato moramo da se borimo. Nema tugovanja. Imamo nekoga na telefonskoj vezi, dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Dobri ljudi. Gorica se Karaburma ovde. Poštovanje Gorica. To je jedna pesma od jednog pevača Brzog, koga više sve manje vidimo na televiziji. On ima jednu pesmu, kod žena je važna caka, na to pada svaka, na to pada svaka. E, to samo to važi za Srbe. Nažalost, mislim, obišao sam celu Evropu, Kanadu, Australiju, svojevremeno, znam dosta toga. Mi smo dobar narod, što sam čula od jedne žene u pošti, prelep, prepametan, ali stvarno. Mislim, naravno, uvek ima izuzetaka, uvek ima onih. Ovo što nama rade Vučić i kompanija, to na bilo kojoj zemlji ne bi prošlo ni 7 dana. Ma kako, mnogo je 7 dana. Ja bih da postavila pitanje, pa sad vi vidite kako ćete, da li postoji mogućnost da gospodin koji je, dečko koji je, rekla bih, mlad, da li vi kontaktirate između sebe, na primer vi, gospodin Jeremić, gospodin Đilas i tako dalje. Ja ću ostaviti svoj broj telefona u redakciji kad završim ovaj razgovor, pošto zaista ovo je caka koju ne bih naravno da otkrivam, baš zbog toga da bi prvo da bi uspela, drugo znam kome je uspela svojevremeno. Dobro, šta je pitanje, Gorice? 15 godina. Da li postoji mogućnost da ja ostavim broj telefona svoj, sobstveni, a da me vi, gospodine Jeremić, ja sam juče zvala Srpsku narodnu stranku i javio se, ja mislim, Srđan, nije ni bitno, da je on dobro, sad je dobio i devojčicu, tako da ima i obaveza, pretpostavljam. Ali mi je jako važno, i to mi je važno neko ko zna perfektno engleski. Dobro. Ostavite vaš broj telefona, Gorice, u režiji, pa će vam se sigurno neko javiti. Da, nisam razumeo pitanje. Možda neka caka bila da odgovorimo na pitanje, ali nisam razumeo tačno šta treba da se odgovori. Dobro, da. Evo, vidjet ćemo posle emisije, pretpostavljam da ćete saznati o čemu se radi. No, pričali smo
o opoziciji, evo, svako ko se javi, naravno, pominje upravo tu temu, imali saradnje, naravno, kako teku razgovori i tako dalje. Sada, kako delovanje opozicije može da se očekuje u Skupštini grada Beograda, obzirom na to da vidimo šta se dešava u Narodnoj skupštini? Da, pa evo, već danas je bio problem incident na sednici, prvi incident, tako reći. Naša odbornička grupa koju predvodi Dragan Đilas je htela da se uvede jedna tačka sednice za pljačku koju su sprovodili Centrom za socijalni rad. Videli smo da su to milionske u dinarima, milionske cene, sume koje su oni isplaćivali nekoliko dana pred izbore građanima kako bi glasali za njih. Da, da. Praktično su uzeli, sad više nije ni to da njima da neki tajkun ili kogod pare, pa da oni uzmu tog tajkuna pare pa da razdele građanima, nego sad se od države uzima. Znate, čak ja bih, evo, pristaj na to, ako vam tajkun daje pare, ok, plaćate. A nemojte državne pare, dakle, to je novac građana, svi građana ove zemlje, nemojte te pare da koristite za kupovanje glasova. I sad kada je to počelo da se, kada je pokušano da se priča o tome na sednici Gradske skupštine, Vesić je to prekinuo i rekao, ne, to nije tačka reda, sad se usaglašava, ne znam ko su svi odbornici, ko će biti predsednik skupštine. Ko je pokrenuo tu temu? Dragan Đilas i naša odbornička grupa. Dobro. I to je odmah prekinuto i nema. Znate, vi morate da imate većinu da bi to prošlo. Nemate većinu, oni odmah kažu, vi sad se nekim glupostima tamo bavite, hoćete da pljujete po naprednoj stranici i tako dalje, to vam nećemo dozvoliti. Znate, sve te njihove klasične priče da izbegnu istinu. A istina će stići kad tad. Znači, možda neće stići sad, možda neće stići za dve godine, ali istina će doći. Udarići ih po sred čela, neće znati gde se nalazi. Dobro, da li to znači da će oni uvek većinom svojom da učutkaju opoziciju i da šta god budete predložili? To je jedna od velikih opasnosti, ali mi moramo da se borimo u svakom slučaju. Iako znamo da ćemo možda unapred izgubimo tu borbu, mi moramo ući u tu borbu. Jer je to dužnost 150.000 glasova koji smo dobili na izborima. Ti građani koji su za nas glasali su ogromna odgovornost za nas. Mi moramo prosto da se borimo u toj skupštini, pa iako ne možemo da se izborimo za to, ali moramo da pokušamo. Moramo da pokušamo, znači, na svakoj sednici da uvodimo tačke dnevnog reda koje će se baviti pljačkom Srpske napredne stranke ovog grada. Jer svi znamo da pljačka ovaj grad, hajde da pričamo o gradskoj skupštini u tome, da svi vide kako se taj grad pljačka, koga pljačka, u kojoj ceni ga pljačka i tako dalje. Oni će se naravno braniti, govorit će kako to što mi radimo su sve laži, oni su potekle med i mleko iz tih fontana, očigledno. Te fontane, ne znam, kao da su neke lekovite fontane postale. To sve probleme rešava u poslednje vreme. Oni samo o tome govore. Pa evo, vidite, o metrovu više uopšte ne pominju ništa. To je bila jedna tema za izbore. Da smo kupovali karte za metro koji ne postoji. Pa da, za onu jednu stanicu u Makišu koja ni ne povezuje naseljene delove gradova, nego povezuje delo je grado gde malte ne živi više od 50.000 ljudi možda. Dakle, svi mi koji živimo na ovim relacijama preko mostova, nama taj metro ne bi ništa značio. Ali čak ni o tome nije ni bitno pričati jer neće tog metroa biti ni u tom obliku koji ne bi povezivao ljude, nego samo to možda na sljedećim izborima ponovo bude neka druga stanica pa da povezuje, ne znam, Sopot i Mladenovac, ne znam. Koliko je puta realno prevariti narod? Priču o metrou imali smo 2012. godine, pa se istorija ponovila sada, 2018. godine. Mislim da više zaista ljudi ne veruju u tu priču o metrovu. Ali poverovali su na beogradskim izborima. Pa ne znam. Rezultati govore to. Mislim da je više te rezultate dovelo do ovih centara za socijalni rad i kupovine glasova. Da je možda realno bilo da Srpska napredna stranka ima oko 25 do 30% podrške na ovim izborima, da je ostatak sve preko kupovine glasova, preko krađe glasova, ucenjivanja, pritisaka, pa ovo rodbina mora da vam glasa cela ako vi radite u nekom državnom preduzeću. Sve te katastrofalne stvari koje nikako ne bi smjela da se rade, evo oni sve to rade, rade apsolutno sve što je efikasno da ih održi na vlasti. I radit će sve ako ih ne kažemo, prosto ljudi ne može ovako. Ima neko na telefonskoj vezi, da, dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovdje Aleksandar. Poštovanje, Aleksandar, izvolite. Pa hteo bih malo da pohvalim pre svega vašu televiziju koja je jedna od tri televizije koja je u direktnom prenosu prenosila ovo iz Moskve povodom dana pobede. Svaka vam čast. Vidim RTS se isključio prvi, pa onda vi, Pink je ostao čak i na polaganju tamo venaca. Ali u svakom slučaju mislim da je to dobro. Međutim, u ovom drugom delu možda bi vam malo zamerio, možda ste trebali malo da nastavite na tu temu 9.
maj i dan pobede, da bude to malo svečan ton. Ja mislim da smo mi zemlja koja je veliki doprinos dala pobedi nad fašizmom, za razliku od nekih naših komšija koji će sad za neki dan da idu u Blajburg pa da tamo žale one protivnike koji su izgubili u Drugom svjetskom ratu. Prema tome, to je jedna stvar. A druga stvar, vidjeli ste da pored Putina sa desne strane je bio Vučić i mislim da je danas dan kad je malo, nisam nija uvijek protivnik posebno oko penzije i tako dalje, ali mislim da danas treba da se uzdignemo iznad ove lokalne politike i da pogledamo značaj te posete i prisustva našeg predsjednika, bez obzira ko je tamo u Moskvi, jer to se ne dešava svaki dan i svake godine. Sa njegove leve strane bio je predsjednik Netanjahu. A vidite šta je politika. Izrael malo pa bombarduje tamo u Siriji. Dobro. Rusija brani Siriju, pa su se ipak našli da nađu neki zajednički jezik. Pa u tom smislu mislim da treba malo i šire posmatrati stvari, pa bar danas malo pohvalite nešto. Nije valjda da ima sve negativno. Evo, gospodine, pa malo li je što smo pustili prenos? Čekajte, molim vas. Rekli ste se RTS prvi isključio. Mi smo pustili, sve vreme ste imali prilike da gledate Aleksandra Vučića. Kako ste sami rekli, jednom dobrom svetu. A je li bilo kod vas isto ovo za polaganje venaca? Dobro. Je li bilo to kod vas na vašoj televiziji? Nije? Dobro, nije. E pa to, tu vam je malo Pink pobego, a ja vjerujem da će kod Pinka prvo i predsjednika dođe, prvo će otići na Pink da priča o tome. Da ste vi malo ostali duže, mislite da bi došao? Možda bi došao i kod vas. Malo se šalim, sve najbolje vam želim na današnji dan svima i ostavimo razlike, dajte nešto pozitivno. Dobro, hvala što ste se javili, mnogo se vi šalite, ne šalite se malo. Ne verujem baš da bi gospodin Aleksandar Vučić došao sve i da smo pustili onako čitav prenos. Nema šanse, jedino da on spremi pitanja pa da vi postavljate ono što on hoće da postavi i da priča s apsolutno slobodno. Pa dobro, to kod nas slobodno. Teško, pa, to je naš papir je uglavnom prazan, tako da... Nedopustivo je tako ponašanje, ali tako... Možda gledalac u pravu, evo da kao ostavimo... Ne kao već, da ostavimo te neke razlike po strani. Jeste li vi na današnji dan, evo kada ste vidjeli ovu sliku, pretpostavljam da ste uspjeli da propratite, jeste li bili ponosni? Pa znate kako, ja sam više bio ponosan zbog žrtve našeg naroda koji je podneo u svim tim borbama. Nisam bio ponosan zbog Aleksandra Vučića, Aleksandar Vučić nije nikakav borac protiv fašizma. Čak i nekoliko puta i njegov politički otac Vojislav Šešelj, ne Aleksandar Šešelj, govorio kako je Vučić jedno vreme bio i blizak nekim ljotićevskim strujama. Tako to su čak ne fašističke, nego nacističke struje. Tako da ni ne znamo Aleksandar Vučić šta zaista misli i dalje možda i on i dalje ostao na tim nekim pozicijama Ljotić. Ali današnji dan svakako treba proslaviti kao dan protiv možda i najvećeg zla koje je ikada postojalo na ovim prostorima, zla koje je telo da svake razlike smrću otkloni, dakle da se ubije svako ko nije čistokrvni Nemac, da mi kao Sloveni budemo čak, mislim, mi sad jesmo jeftina radna snaga za njih, ali onda ne bismo bili ni jeftina radna snaga, nego bismo bili besplatna radna snaga, to je bio neki plan da mi znate ove žitnice Vojvodina i taj deo, da samo to hrani Nemačku industriju. Tako da ta pobjeda nad fašizmom jeste pobjeda da treba da se uzdignemo svi iznad ovih naših, da kažemo, nižih, pa čak i lokalnih razlika i da damo, dodamo počast svim ljudima koji su živote dali da se to zlo pobedi. Dobro, ja smo to ostavili nekako za kraj, tako smo se i dogovorili da ćemo na samom kraju pričati o tome. Nismo zaboravili, hoću reći. Naravno. Mislim, samo bih i dodao to da je zapravo jedina možda i vredna žrtva u tako velikim borbama sam život. I to je ono što niko od današnjih predstavnika vlasti nije spreman da kaže da sam ja taj koji ću i svoj život da žrtvujem zarad bolje budućnosti. E, kada bi Aleksandar Vučić bio spreman da žrtvuje, na primjer, svoj život u pregovorima o Kosovu ili tako nekim drugim pregovorima, ja bih onda bio ponosan i rekao, evo, ovaj možda čovjek i treba da bude naš predsjednik. Ali ovako, pošto ja znam da on neće to biti spreman nikada da uradi, da je njemu njegov život najbitnija stvar na svetu, dakle to je neki njegov krajnji sebičluk, egoizam, onda moramo da ga smenimo. Ne može da bude predsjednik ako misli da je njegov život, njegova, ne znam, vidjeli ste ovo o satovima koje nosi, jaknama koje nosi, po nekoliko hiljada evra. Mi to kao pošten narod koji radi od
svog rada ne može da zaradi u godinu dana, da ništa, znači da ne jede, da ne pije vodu, da ne spava. Opet ne može da kupimo taj njegov sat koji on nosi na ruci i košta 3000 evra. Ili tu jaknu. Onda ne mogu da budem ponosan na tog čoveka šta god da uradi i ne mogu da tražim neke pozitivne stvari kada je on oličenje negativnosti. Oličenje siromaštva u Srbiji koje se živi, oličenje raspada naše industrije, poljoprivrede, oličenje 30.000 ljudi koji odlaze iz Srbije svake zemlje. Ne znam, i neko gledalac i zdravstvo pomenuo, pa znamo da je u zdravstvu sada svi danas uče Nemačke da bi otišli iz naše zemlje da rade u Nemačkoj, gde su plate 10-15 puta veće od naših. Mi ne možemo da damo na te pristojnu platu našim lekarima, nego ih puštamo da idu da rade van naše zemlje. A mi plaćamo njihovo školovanje. Tako je. Država plaća. Tako je. Mi njih školujemo za drugi. I onda treba da kažemo, ajde da tražimo neke pozitivne stvari. Ne treba da tražimo pozitivne stvari, nego treba da tražimo negativne stvari i te negativne stvari da otklanjamo. Pozitivne stvari će ostati tu ako smo mi pozitivni. A i mislim da jesmo pozitivni, ono što je pozitivno će biti tu. Ali ono što je negativno svakako mora da se odstrani. E sad, mislim da ove ljudima to zaista prije kada vide ove Vučića da je tu u blizini Putina, ali zapravo je bitnije da ćemo mi bolje živjeti zbog toga što on pored Putina. Neće. Pa hoćemo li? Evo, Aleksandar Vučić je rekao da će od Putina tražiti i stav o Kosovu. Da li će se tu nešto promeniti možda posle ove posete? Pa čisto sumnjam. Čak je bilo dosta govora i u štampa. Mi naravno ne znamo šta se događa tim pregovorima, jer se ti pregovori vode tajno. Tu nema nikakvog govora da on iznosi narodu, s obzirom da narod stalno i, znate, i vređa i sve to. Onda naravno da neće ni da im govori šta pričaju sa velikim stranim državnicima. Ali mislim da pre će biti to da će Vučić reći: mi smo spremni da napravimo kompromis oko Kosova, nećemo da ga priznamo, ali nećemo ni da zatežemo. E, onda ostaje pitanje da li će Rusi da vode borbu, Rusi i Kinezi da vode borbu umjesto nas. Za nas. A to je veoma, znate kako kažem, škakljivo pitanje, da mi očekujemo da se neko drugi bori za nas, a da mi nećemo da se borimo, nego kažemo nama je bitnije da uđemo u Evropsku uniju, nego da održimo Kosovo da bude koliko toliko barem deo našeg suvereniteta. Mi svi znamo da država Srbija nema kontrolu nad Kosovom, ali isto tako dobro znamo da je Kosovo deo naše istorijske baštine. Da se Kosovo životima branilo i da niko od nas nema pravo da kaže sada, znate, realno se promenila, mi moramo da gledamo u budućnost, moramo da se okrenemo našoj deci i tako dalje, sve te ove fraze, i da kažemo, evo, Kosovo više nije naše, car Lazar ga izgubio. To je izjava koja vam izgleda najviše zasmetala poslednje vreme. Jeste, to je nešto što mi je baš ovako zaparalo, što se kaže, oko, i to nikad niko ne bi smeo sebi da dozvoli da kaže. Ja bih molio svakoga ko dolazi na neku državnu funkciju da ne kaže to što je rekao Aleksandar Vučić, jer je to ponižavanje države i ponižavanje svakoga ko se borio za Kosovo. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Odnosno, dobro jutro, gledam vas od jutros. Postavit ću mladog Koroliju i postavit ću nekoliko pitanja, a veoma sam vam zahvalna za prenos. Ja sam ga gledala do kraja posle na BK i celo vreme sam plakala. Verovali mi ili ne. Što ste plakali? Evo zašto. Zato što je danas 9. maj, zato što je ovaj srpski narod iskrvario, i to od kada, od pamtiveka, znači to je trebalo obeležiti na bilo kakav način i da budu deca danas slobodna i da gledaju ili paradu ili da posete grobove predaka, da se posveti, da se deca uče od malih nogu, da vole svoju zemlju i da ne idu van. Ali oni su prinuđeni da idu van zato što ovde za njih ništa ne postoji. I dečko je potpuno u pravu, besplatni pregled i sve, samo mogu da nas plaše jer posle moramo ići kod privatnika. Možemo li da pređemo na pitanje? Imamo još jako malo vremena. Pitajte. A pitajte vi. A, postavit ću pitanje. Šta mogu oni da učine u Skupštini kad je manjina i kad imaju po minut ili ne znam šta, ne mogu da urade ništa. Dobro. Eto, to su činjenice.
Dobro, hvala vam što ste se javili. Mi smo na to pitanje, ja mislim, i odgovorili. Da, pričali smo već nekoliko puta. Dakle, da, ovo je bilo i pitanje i odgovor u isto vreme. To obeshrabruje ljude na neki način. Sad vi sve vreme govorite da treba da budemo hrabri, ne treba da se plašimo i tako dalje, ali činjenice su jedno, realnost je zapravo jedno. Činjenice su sad na drugoj strani, ali eto, kada se već govori o danu pobede nad fašizmom, mislim da je 1941. mnogo teža situacija bila, pa su ljudi bili spremni da uzmu puške u ruku i da brane svoju slobodu. Mislim da je tu jedna vrsta, da kažem, i porobljavanja svesti, najviše putem tih medija, da se ljudima bilo kakva nada za uspehom borbe oduzme. Dakle, da svako kaže oni će biti u skupštini, ali neće moći ništa da promene. To je tačno, ali kad budemo imali dovoljno glasova da promenimo, onda ćemo da promenimo. A moramo da napravimo neki korak ka tome. Ne možete doći od, ne znam, 5% do 55% preko noći. To je jasno svakome. To je, dakle, jedan dug put, dug borbe, dug odricanja, žrtvovanja, slušanja naroda šta ima da kaže, pravljenja analiza šta su zapravo pravi interesi ovog naroda i pravljenja analiza svih ove grešaka koje je naša vlast, nažalost, pravi. Da, čuli smo od gledalaca da je današnji dan trebalo da se svečano obeleži na neki način i ovde kod nas, a sa druge strane mi imamo to transparente da je Dragan Đilas fašista. To je ono što sam ja lično videla. Tako da, eto, napravimo tu paralelu. Pa to je čist primjer da njima uopšte nije stalo do te priče. I sad mi treba da tražimo nešto pozitivno, je li tako? Pa, verovatno. Možda, eto, Đilas je fašista, pa borimo se protiv fašizma, protiv Dragana Đilasa. To je, verovatno, ta neka njihova poenta. Ne dozvolimo da Dragan Đilas pobedi, jer će on doći kao neki fašistički vođa na čelo ove vlasti. A kod nas nije to desilo iz prostog razloga što da bi se to desilo mora da bude prisutan Aleksandar Vučić. On, pošto nije bio pozvan na inauguraciju kod Putina, već je pozvan na paradu povodom pobede u Drugom svjetskom ratu, ovdje mora da ode tamo. Znate, ko bi bio ovdje vođa te parade, ako je on tamo. Zato to nije smjelo nikako da se dozvoli. Mora on da bude. Ne može, još uvijek nije uspio Aleksandar Vučić da bude prisutan na dva mjesta u isto vrijeme. Kad to bude uspio, onda će biti te parade i u Beogradu i u Moskvi, pa ako može i na tri mjesta, ne znam, u Parizu, onda će biti i tamo. Dobro, gospodine Korolija, mnogo vam hvala što ste izdvojili vrijeme za našu Balkan televiziju. Želim vam sve najbolje u borbi, zaista. Pretpostavljam da će biti teško, ali verujem da ćete se boriti. Pa da nije teško, ne bi bilo vredno borbe. Slažem se. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozdravljam, želim vam da prijatno provedete današnji dan i pozivam vas naravno da i sutra sa početkom u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije, uz emisiju Uz jutarnju kafu. Pričat ćemo malo o penzionerima, tako da eto, to je ono što mogu da vam najavim za sutra, ali svakako poziv naravno i dalje stoji, tačnije uvek, svakog radnog dana od 10 do 12 časova. Doviđenje, prijatno.